Dragi moji, dobar dan. U današnjem videu vam pokazujemo na koji način da napravite izlivenu pitu od spanaća i sira. Ništa jednostavnije, vrlo se brzo priprema, a veoma je mekana, jako je ukusna, tako da evo sad ćemo pokazati na koji način da je pripremite. Dva jaja su potrebna, malo soli, dve pune kašike kisele pavlake i to dobro promešajte. U to ćemo dodati oko 250 ml jogurta. Zatim brikete spanaća koje smo otopili u mikrotalasnoj. Ovdje ima negde oko 120-150 grama briketa i oko 150 grama sira. Slobodno možete ovako rukama da gnječite, bit će malo krupnijih, malo sitnijih mrvica, tako da će to biti veoma ukusno kada se bude jela pita. Dodat ćemo dve kašike ulja. Jednu šolju kukuruznog brašna. Kašičicu praška za pecivo, to je malo više od pola praška za pecivo. Brašno ćemo staviti po potrebi. Krenite sa 2-3 kašike, pa ako je potrebno dodajte još. Evo vidjet ćete kako je meni ispalo. I evo to je to, to je sasvim dovoljno, nisam više brašna dodavala. Recimo da ovdje ima neke 4 kašike otprilike, ali vi i sami prosudite da potrebno je da vam bude ovakva gustina otprilike. Vrlo je retko testo, zbog toga će biti kasnije kada se ispeče veoma mekano. Pecite u rerni zagrejenoj na 200 stepeni, u maloj tepsi, nije velika količina. Tepsiju namažite margarinom, ravnomerno rasporedite ovu smesu i za nekih 25 do 30 minuta izvadite, sačekajte bar malo da se prohladi i onda možete lepo seći i poslužiti za doručak ili večeru. Idealno ide uz kiselo mleko. Ljubi vas vaša Milica Mihajlović. Ćao!